U realitiju Elita tokom emisije gledanje snimaka došlo je do žestoke svađe Jovane Tomić-Matore i Anđela Rankovića, u kojoj su izneli detalje koje javnost nije znala iz njegove veze sa Teodorom Džehverović. Ja sam rekla ovde da je on meni pričao da je bila večera i da će biti veren, rekla je Matora. Kako ti možeš da znaš, bre, upitao je Anđelo. Ja sam pitala Đedovića, on kaže ne znam, ja sam samo želela da znam da li je to bilo tako ili ne. A mene ta veza ne zanima, meni to nije bilo jasno i ja sam njega ispitivala jer sam želela da znam da li je tako ili nije. To ne menja, nastavila je Tomićeva. Kako joj nije rekla njena mama Matoroj kad su toliko dobre, upitao je Ranković. Ma nemoj da me vučeš za jezik, on je meni sve detalje pričao. Spremao je večeru, sve mi je pričao i za nju i za menadžerku. I sve. Ja se sa Teodorom nisam videla nikad da ka popijem piće, rekla je Matora. Žena je poklonila jedna Teodori stan. Ja moram da pričam o milion i jednu stvari da bih dokazao istinu. Ja ne želim to da radim, niti da upličem ikoga, rekao je Anđelo. Rekao si da si došao kući u stan i spremio večeru, da si hteo da joj staviš prste na ruku. Posle, zašto i kako ne znam, pljuvao mi je menadžerku, pljuvao mi je Gordanu, pljuvao mi je nju, pljuvao mi je sve, rekla je Matora. Teodora i ja smo ovde bili 10 meseci, napolju još 2,5 godine. Mi nismo vereni, rekao je Anđelo. Ti si jedna P koja ne sme da priča o njoj jer je javna ličnost, rekla je Milena. Šta ćeš ti, bre, babetino jedna, drukaro jedna bezobrazna, rekla je Anita.